Dobar dan. Dobar dan. Ja moram se predstavim. Ja sam vlasnik portala i radija Nenad Pavunović. Mi u okviru projektnog finansiranja kod gradske uprave radimo projekat Imali nade za sela, odnosno jedna cipela u gradu, druga u selu. Radili smo selo u Gornjem Visoku. Sad hoćemo da vidimo kako se živi na selu, koji su problemi i zašto se ljudi koji ne rade nigde, izgubili su posao, ne bi vratili i ne bi počeli ili pokušali da organizuju posao ovde. Vi ste mlad čovek, ili živite ovde i radite nešto radite ili živite ovde, a radite u Pirotu? Ne, ovde živim, a radim trenutno u kompaniji Pepsi Cola iz Dobanovaca. A, bravo, vi ste onda rešili svoj problem. Pa, sad, tako može da se kaže. Da, otprilike. Kako ste otišli odavde? Ne, ovde živim, ovde živim. A tu živite? Da, da. Pa moram da vas pitam, vi ste našli sebi posao. Šta mislite o tome, u čemu je problem što se mladi ne bi vratili ovde, osnovali gazdinstva i pokušali da rade kao Adelhem, kao neki drugi? Pa znate kako treba. Jer bi se vi vratili ako možete, ako imate zemlju da radite ovde? Pa treba država da ima neke subvencije da daje, da se neki podsticaj za tako nešto. Znači, čovek sam da krene bez neke injekcije, da kažem, vrlo teško. Da, ali grad nešto daje. Grad daje neke subvencije, ili tako? Pa ja ne znam, moguće. Da. Nisam upoznat. Jel imate zemlju, jel radite nešto? Nešto, vrlo malo. Uglavnom to majka radi, tako da. Procenjujete da od poljoprivrede vi ne bi mogli vaša porodica živjeti? Pa ja nemam dovoljno zemlje za tako nešto. Da. Drugi deo koji me interesuje, to je, evo tu i baka sluša, to je da li su ovde stvoreni svi uslovi da se mladi vrate, mislim na infrastrukturu, na sve ono što je njima potrebno. Pa s obzirom da je Birilovac... Vi ste skoro predgrađe Pirot. Tako je, vrlo blizu Pirotu, pa tu smo glavnom i... Šta vam nedostaje? Šta recimo primetite da bi bilo dobro da imate i vi kao što imamo mi u gradu? Je li ima nešto da nema? Telefon ima, struja ima, voda ima, kanalizacija ima? Sve ima. Pa, znate kako, ja sam stalno sam u gradu, tako da ne oskudevamo za, da kažem, za ništa baš. A ovako okolo imate drugare, jel čujete, jel bi se neko od njih vratio ovde da započne biznis na zapadu? To nisu poljoprivrednici, seljaci je kod nas pežurativan izraz, a to je nešto sasvim drugo. Ja seljaka doživljavam kao poštenog, vrednog, radnog čoveka. Dakle, da budu farmeri? Pa bi sigurno. Jel slušate, onako kad razgovarate, čujete da bi neko hteo da se vrati, da pokrene, da nešto sadi, seje? Mislim da bi. Samo, znači, treba da ko ima malo veće, više zemlje, tako je. Možda i bi. Ali država mora pomogati. Tako je, naravno. Svima nama su puna usta poljoprivreda, jačanja sela, ali za sada je to samo više u papirima. Pa... Vi putujete, da tako kažem, Srbijom. Da, ovde planinska sela, ona koja su malo udaljenija od Pirota, možda bi tu mogli da se gleda. Stara planina je pravo bogatstvo. Tako je, naravno. Ali Pirotska kotlina je plodna, imamo dobru klimu. Pa, da vam kažem, da, stočarstvo, što se toga tiče, stočarstvo bi možda moglo da zaživi. Jer nam nedostaje malo više inicijative da budemo malo vredni. Ajmo samo kritične budemo. Nedostajno, tako je. Dobro, samo mi fali još vaše ime i prezime. Ja sam Predrag Petrović. Mnogo vam hvala na ljubaznosti. Hvala i vam. Vi ste prvi čovjek koga sam sreo ovde.